Supružnici koji su u procesu razvoda Dalila i Dejan Draković ponovo su postali bliski, ali ne dovoljno da se pomire. Oni su i sinoć imali raspravu kada je Dejan saopštilo Dalili da ne može da joj pređe preko prevare, a zatim je napustio emisiju i Belu kući i osamio se u dvorištu. Bio je vidno iznerviran pa je sve vreme šutirao stoji koji je bio ispred njega i cupkao nogama.